Daj malo da uslikamo nešto. Evo ga. Oho, ovo je dobar. Ovo je dobar. E, ovo je... Ne mogu da verujem, dve ribe u isto vreme. Ja bati jedna na Kedera, druga na Varov. Samo tvoje veće. Ovo je veća mnogo. Ako ti ga ti zaleđe. Ajde, ništa, ništa. Ako ti ću se sredi. To je, reći smo uđi. Dva komada. Dobar. Uvalje progutor, gledaj. Skroz. Dobro. Uf, ja se zabao jadnik. Nemo da me ujedeš. Ujedo moj. Vidi ga, ajde. Ovo puča od vodu. Ovo ješ klešta? Ne treba, nije se... Ne znam da ne... To je to. Bravo. Opa, dobar. Ha? Ali zato na vinjara nemaš. Da, da, da. Šteta što sitnije nemaš. Da krupa ne bi udarao oko često, sigurno. Da, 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 da. Uva se jadnik zakače. Hoće da kruži. Znači ovo je bilo isto u mikrosekundi, osjećam da je udica među očima, da više. Pogledaj. Dobro. Jaka oštra konta i ulica prolazi, gledaj. Idi dovedi babu. Što na mojem, nisi? Nisi. Ufa, lomaš. Uf, jebem ti, ma. Šta je blinjer, čovjek? I hoće glavinjaru, ali pravu. Ajde, spadni sam da te ne skidem ja, ajde. Ne, samo ćeš ga više ugosti. Ne, znao sam. Eto ti klešta, sam vrstaj opored tebe. Nije, nego sam mazo ruke utanom i onda operem ovaj utan, znaš. Oči je Blagoja, jebote. A, luzi.
Ne, Ben, ti hoće i ovaj da mi upec. Znam kako boli, veruj mi. Zaboleš i nugice, i rukice, i krilca. Odi, dedi. Prvo ga je tlaknuo malo samo. Čekaj. Drži. Hoćeš ja da zgačem? Ajde. Čekaj sam da promijenim ruku. Ti si mi ridičo mnogo. Pazi. Uo se upeco i jebeo sebe. Dve udice ga zakače. Hvala. Ali, šta sam rekao? Šta? Pa da. Znači, samo se izbaci i on pokup. Znači, mora da uzme... Eno. Uf, pa ovo je meta skače. Gađa levo tamo, noga gore se, čim se baci tu. Sve za ove srednje. Čim si izbacio, on pokupi. Ufufufu. Šta je ono to? Jeli ti jebe. Kako lomi na vodi. Ovo je somorda neka. Ha? Si vidio ono? Šta je ono? Ja mislim da je bucao krup. Ja, misliš da je bucao? Krupom bucao, da. Bio ono pojebati.
Jebem ti komarce. Kate zilioni. O, eto ga. Slušaj, nisam ti ja rile da ti vadim ribu non stop. Oho, ho, pa ovo je lep. Možeš ja da ga prihvatim ili? Evo ti klešta. Tu je on, samo kad kad izađe, znaš. Sad će biti krupniji pred mrak da krenu da jedu. Ja, snimio sam kompletan udarac. Vidiš šta znači ovaj ksejč, kako mota. Hehehe, spade na računac. Ufa, bije srce, gled. Znao sam, znaš kad sam znao da će da se baci. Napio kontru. Opa. Opa. Torb. Smuć. Tri puta sam mašinu. Da, smuđarak. Pule šta opet. Stoji, ne pomjera. Instagrama. E, patiš ovako i tr, i on ti izvuče s ove strane brode izaći. Pa znam. Mali, a? Mali. Neću da se brukam. Ali klešta su klešta.
Je li? Pa, Marko, to baš ozbiljno. Uj, jedan ti lepo. Pitko. Čekaj, čekaj, polako. Lepko, moj bolje proguto. Daj ga vamo, daj ga vamo. Drži ga ovako da se zlikaš. Čekaj. Jel sakri prste ispod? Uškrke, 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 stavi prste. Ne smijem, ajde, slikaj, požudim se, ne praći. Čekaj. Stani. Sliko! Stani, stani, ima kapljica na ekranu. Ajde, pišamo krvo, da se stiču se sve. Sam rekao da je udari. Sam rekao da je udari. Kako ga stručno pokupi, znači. Oj, profesionalac. Usisu ti jebe. Opa, dobro. Onako. Malecki. Viš da ide kao... kao bela lava. Jebem ti. Opet? Nije me upeca, dobro. Nego okupa me, jebo manj. Gle, otkačuje se, upeca se ponovo, jadni. Što me ovo smara sad? Čekaj sam tu. Čekaj da vidimo. Pa boga mi kruk na redu nije. Ja sam povio da ti kao nije kruk. Ha? Ha, zali. Vidi ovo. Kako si ga napao, mamu ti? Iseče me, e, ovo je znači u gornjim slojima. Već je možda vreme za promenu. Krenulo. Ovo baci ti sad za soma. Uuu, ovo je zabao. Za soma, ovo je sad mirin. Ko zna, zna. Daj ga vamo da ga slikam. Svaka čast. Kapitalac. Ma, gurnem u kameru. Ne treba guraš, vidi ona vrhunski. Dobro je, brate, ne, da ne bude da se lagao. Čovjek ne opet umoči. Udari gore, ja već krenu da dižem. Da ga diže, brate, da... Vesi se diže, a on udar. Nego sam ovaj zapasen. Zna, zna. Tamo vam pričamo da neće.